هو يبقى ريكتار. Ajde, ajde. Onda ga ide. Pa ja. To je bilo, ti mene još ne vidiš. O, jebo ti ti sve, ne možeš me vidjeti, vi. Vidjet ćeš se ti poslije. Da li ću? Otiš, otiš. E, nikako me ne mora treći. Čućeš, čućeš od drugih. Neka, sad. Neka, sad. Evo domaćina ovog auta. Hoće.
zaustavio sam jedna kola, čekaj, čekaj malo druže, nemoj da ideš. Dobro, jeste li u svatovima? Jo, evo. Pa ko ti je to u kolima? Od A, dobro, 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 dobro. Pazi, pazite, nemojte preterat samo. Nemojte preterat. Ajde, sretno, nemojte se napit samo. Teraj. Thank you.
Jerci je svoj sine u vlasku. Treba, gori, uvijek. Neko je nije, kas nije. Neko je nije. Ajde, da mali
Miša da kupi bicikle rog. Hoće sve krog, bicikle i gotovo. Yeah.
Evo, nalazim se kod crkve u očekivanju svatova, za koji trenutak treba da stignu. Ženu bilo kojeg mu drago razloga. On odgovori za niste ti.